Ćao ljudi, evo jedna lepa vest, 1000. pratilac se pojavio, znači jako brzo sam došao, to su dosta ljudi koji me prate pa su mi komentarisali, poslali mi poruke, jako brzo sam od 950 pratilaca došao do, evo danas sam gledao skoro 1100 pratilaca. Jako vam hvala na tome, da vam se sviđa moj sadržaj, da je YouTube prepoznao da nešto u poslednje vreme, eto, pošto je njihov algoritam, da kažemo, najkomplikovaniji, da nešto privlači pažnju ljudima. Kontaktirao sam 1000. pratioca, zahvalio se i on mi je rekao da je on čovjek kupio skoro stan, da je stan okrečen, da nema nikoga kome bi, ja sam predložio da nekom pokloni to, s obzirom da je to akcija za 2000. pratioca. On je rekao da eto mogu ja da izaberem sam, pošto sam ja ipak u tom poslu i tako dalje, što je lepo sa njegove strane i tako da ću ja izabrati kome ću pokloniti krečenje stana do 50 kvadrata, što je jako lepo. Još jednom stvarno iskreno od srca da vam se zahvalim. Jako velika čast je da neko prati moj kanal i eto, povodom toga da imam, eto sad već skoro 1100 pratioca, moram da kažem sledeće, da je moj kanal ozbiljan, da je, s obzirom da je danas popularno i traženo nešto drugo, neki drugačiji vid samo promocije, ja nisam u tom vidu, ja sam ozbiljan čovjek i ozbiljne stvari radim i nadam se da koliko god da je ovo ozbiljno, da nije dosadno, da je neko nešto uspeo da nauči, da pohvata i tako dalje. Opet ja se trudim da budem pozitivan u celoj toj priči, da kroz moj posao i ono što sam smislio da radim, a smislio sam neke jako lepe akcije koje će vremenom doći na red, naravno, da one privlače, da nisu dosadne, da su gledljive i tako dalje. Što se tiče tehničkih stvari, još nisam, ja to takođe učim, to mi je jedna od stvari koju bi voleo da usavršim. Ovaj posao uopšte nije lak. Zadnji video, nadam se da ćete ispratiti taj serijal Tajni svet boja, nadam se da će biti sve interesantniji. Ja imam neke ideje, kroz te ideje moram malo i da učim, da gledam šta i kako, ne znam sve, nije ista praksa i teorija, ja vama ovde iznosim teoriju, ne iznosim vam praksu, iznosim vam kad snimam na licu mesta i onako iz moje prakse izvlačim tu neku teoriju, ali opet moram neke stvari teorijski da ubacim. Nadam se da će vam to biti interesantno. Ubacujem i neke stvari koje generalno nisu, par ljudi mi je reklo nije nikad čulo, ne znam, za trijadne boje. Ja sam ubacio osnovne neke podele, znači tople, hladne boje, primarne, sekundarne, tercijarne, i onda sam ubacio i treću podelu, a to su komplementarne, analogne, i sad je glupo da izbacim i trijadne, što generalno meni u moleraju ne treba. Ta podela se koristi kada se rade montaže, kada se izabira iz tog kruga boja neke boje, pa praviš neku animaciju, peglaš boje na video i tako dalje, ali glupo bi bilo da ih izbacim. Između ostalog, eto, možda na kanalu ima i neki arhitekta, pa da se ne naljuti, da ne kaže eto što se izbacio tu podelu. Ima tu još nekih podela, ali s obzirom da su ovde bile tri, nisam teo i tu treću da izbacim. Činila mi se interesantnom i za pokazivanje, tako da to je to, eto, to je ono što hoću da kažem sad kad sam prešao 1000. pratioca, da se nadam da će
sve biti interesantnije, da ću se ja usavršavati u snimanju. Da, to nisam stigao da kažem, pored toga što moram neke stvari i da učim, da bi vam što bolje prezentovao, pa mi nekad teško dolazi to na pamet. Takođe, uopšte nije lako ovo što, evo ja sam tek sad provalio, imam S Pen na Samsungu, pa sam pre uključivao telefon, pa dođem, sednem, pa to isečem i tako dalje. Sad sam provalio da sa S Penom odavde mogu da uključim i isključim snimanje, što je super, ali to su sve neke stvari koje učiš između onoga što radim posao, što idem, borim se za kuću, za ovo, za ono, milion svojih nekih privatnih problema i onda treba još i ovo. 4 sata sam recimo epizodu 2, pogledajte ukratko, to su neke osnove, to bi generalno trebali da se znaju u osnovnoj školi. Te stvari oko boja može da vam pomogne pri izboru nameštaja, ne znam, boja za zidove, ove boje, one boje, hodnik, tako dalje, ali o tome ćemo još govoriti. Tako da, eto, sve više ću se truditi i što se tiče tehnološki, znači oko snimanja, montaže i tako dalje, da budu ti videi interesantniji. Eto, ja volim da ubacujem i te neke efekte, međutim, radio sam u jednoj aplikaciji koja mi se nije svidela, sad radim u drugoj koja mislim da je dosta ozbiljnija i eto, to je to. Još jednom stvarno, ne znam koji put već, zahvaljujem se stvarno svima, zapratite, podelite, to mi dosta znači, da ljudi dele moj video. Ja imam kompletnu analitiku na YouTube-u šta se dešava sa mojim videom i vidim da YouTube gura moj video tako što je interesantan, ali bi ja volio da i vi, ako vam se svidi, sem lajka, da podelite, da neko nešto nauči, da neko dođe do toga i naravno to znači da ljudi više čuju za mene, da napravimo taj neki krug ozbiljnih, normalnih stvari, ali mislim da pored nekih vrednosti koje se dele na YouTube-u i na internetu i koje imaju milionske preglede, mislim da su i ovake stvari jako bitne, a ja vam kažem, kako budem ja napredovao, tako ću sve više i više da predstavljam i dajem sebe u tim videima onako šta ja mislim čak i o nekim opštim stvarima i tako dalje. Evo, 150. put vam se zahvaljujem, hvala vam, svako dobro, zapratite, podelite video, ko hoće nek se učlani. Što se tiče učlanjenja, za učlanjenje sam ostavio videe koji nemaju veze sa mojim poslom, imaju veze sa nekim ličnim i nekim drugim stanovištima i gledištima, i to će tako i da ostane najverovatnije. Svako dobro vam želim, 1000. pratilac kad budem snimio komplet akciju, znači čoveka kome ću krečiti stan, krečenje stana, montaža, tako dalje, ja ću to objaviti. Svako dobro, još jednom, vidimo se uskoro.